Gospodine Rančiću, u nekim gradovima u našoj republici voda u bazenima je već dostigla 22 stepena, što dakle omogućava kupanje. Kod nas evo vidimo da su u toku, pa mogu slobodno da kažem, obimni radovi na pripremi pre svega dna bazena, sve to čisti, sprema, uređuje, kako bismo što spremnije dočekali sezonu kupanja. Pa evo da vi sami nama kažete koji su to poslovi pred vama. Tako je, u principu neki poslovi su i za nama, više nisu pred nama. Što je bilo do sportskog centra, vršilo se pošljunčavanje dna i sportski centar, to je juče su završeni ti radovi, ostalo je još jedan deo tamo u dubokom delu, vidi se iza mene, to će uraditi hidroelektrana, sa njima imam odličnu saradnju i vidjet ćemo kada će to biti. Što se tiče samog uređenja u bazenu, danas su radovi su već pri kraju u plitkom delu, su zamenjeni koševi, to jest i table i obruči i tako dalje, sve se to u principu doteruje, tako da mislim da će biti sve u najboljem redu i da će sezona početi 20. kao što je planirano. Treba naravno da se urade i ove pristupne staze i putevi oko bazena ovde. Tako je, u principu radilo se, danas su otprilike 90% unutar ograde bazena je okošeno, za sutra se planira košenje oba prilaza do bazena i parking prostora, tako da veći deo radova smo negde uradili, ostalo je naravno fino doterivanje velikog tobogana gde će biti zamenjene skoro sve stepenice i tako da se na bezbednosti najviše radi. Upravo kada ste spomenuli bezbednost, prema važećim zakonima, neophodno je mnogo toga uraditi. Tu je spasilačka ekipa, tu su obaveštenja, upozorenja. Sutra dolazi komisija za procenu rizika koja treba da da svoju saglasnost. Tako je, u principu je uigran tim i sve to nama nije nepoznato. Sutra je tačno da dolaze procenitelji rizika, to je prvi put ove godine se radi i dešava. Tako da oni će dati saglasnost za otvaranje bazena i u principu vidjet ćemo sa njima vezano i za broj spasilaca i tako dalje. I samo da kažemo još, dakle, hidroelektrana, kao što ste rekli, imate jako dobru saradnju sa njima. Počet će da radi na čišćenju dna ovog dubljeg dela bazena i kada to bude završeno, kad možemo očekivati da naravno bazen primi prve kupače, odnosno da bude prvo napunjen, da se ugreje voda i primi prve kupače. Tako je, kao što rekoh, ja verujem da će to biti 20. Vidjet ćemo i sa higijenskim zavodom, potrebna je dezinfekcija i dezinsekcija, uradit će se to, nadam se, u ponedeljak. Tako da u principu 7 dana je potrebno do rezultata prilikom ispitivanja kvaliteta vode u plitkom, dubokom delu i na česmi, tako da nadam se da će sve biti do 20. I ono što je jako važno za naše sugrađane, cena ulaznice? Cena ulaznice će biti kao i prošle godine, znači nepromenjeno je, ostaće tako, 60 i 30, tako da u principu ja mislim da je to apsolutno to. Popularno tako cena. Prošla je licitacija vezano za kafiće, to nisam rekao, i za objekte na bazenu i već su počeli sa sređivanjem svojih objekata zakupci i mislim da će i oni spremno dočekati sezonu.